četvrtu nedelju smo evo priveli kraju, još imamo danas jedan veslački trening i sutra i onda stvarno zaslužen odmor za vikend. Pa ovo su te bazične pripreme kao i svakog proleća, akcenat je naravno na veslanju, imamo dva treninga dnevno na vodi koje odrađujemo plus treći trening teretane ili trčanje, tako da ta baza je sad napravljena i sad u ovom drugom delu veslačkih priprema polako počinjemo da radimo na nekim, da kažem, finesama. Konačno smo počeli sa grupnim čamcima, što me onako izuzetno raduje. Od prošle nedelje smo počeli da sedemo mali u dvosede i u četverac. Počeli smo da tražimo onako onu dobitnu kombinaciju i stvarno smo zadovoljni. Pa, ciljevi naravno, cilj nam je da osvojimo što više kvota je moguće. Oformili smo četverac, odnosno kao što sam rekla pravimo sad kombinaciju koja će nas dovesti do, nadamo se, podijuma, a svakako do olimpijske kvote za Tokio, koja će obezbediti znači 4 mjesta za Srbiju. Tako da na tome radimo, a u skladu sa savezom u dogovoru i sa selektorom i trenerima vidjet ćemo za ostale posade. Ali onako četverac nam je prioritet trenutno. Pa što se mene tiče, svakako da jeste. Mi stvarno dajemo apsolutno sve od sebe da to i postignemo.